Он прилетел из Сербии на программу вместе с этими секретными видеоматериалами. Встречаем Александр Митрович. Добрый день. Это супервулкан Йеллоустона в Соединенных Штатах. Это супервулкан парка Йеллоустон в США. Mina, kažite nam kakve su vaše iskustva posle 4 dana korišćenja jednog od aparata vibracione medicine? Pa moje iskustva su neverovatna, s obzirom da sam ja pre 20 i nešto godina imala trombozu, a koja je izlečena, ali noga je ostala crna, to je ovaj deo ovde. Bila je crna, je tako? Da, pa teget. Da, da. I ovde je bila izražena jaka vena, to sad govorimo o fizičkom izgledu. Posle trećeg dana ja sam već primetila da je noga počela da, kao da sam stavila puder, počela je da beli, da nestaje taj ružni, evo to je sad, skoro da niko ne bi primetio sada, a to je samo 4 dana tretmana. Tako da, što se toga tiče, eto, to je isto za mene za prepast. Hoćete da drugačije sednem da snimim? Ne, ne, evo, baš sam snimio, možda zbog svetlosti se ne vidi najbolje, ali ovde se vidi da je skoro čista. A da, vidite, kada je crno bilo. Situacija kakva je bila, da, da, jeste, jeste. Grozna je bila, tamo sam tu nogu mazala nekim puderima i čubima da... Da. Onda, sledeće, ja sam imala veoma velike bolove u lumbarnom delu kičle posle jednog pada, mada ja imam skoliozu i spondilozu, ali ovo nije bila posledica, taj bol nije bio posledica kičme koja je meni od detinjstva praktično takva, nego od jednog pada koji se dogodio i izgleda da sam ja posle toga povredila pršljen, ja ne znam, ali ja sam imala neverovatne bolove, nisam mogla da hodam, teško sam hodala jako, ja već sam počela psihički da bivam, prosto me to toliko pritiskalo, jer sam predstavljena jako aktivna osoba i meni je to sad od jedanput počelo da menja život, nešto. Posle uzimanja dva puta, dakle, posle tretiranja. Samo dva puta. Bol se skoro sa svim smanjio. Sada je on gotovo da, u stvari, nema ga. On se pojavi nekada u nekom momentu, ali vrlo brzo nestane. Ja pošto znam da za 4 dana, nisam mogla da verujem da će nešto delovati za 4 dana, ali sam sigurna da će to potpuno da prestane. I čak verujem da će da deluje na moj koštano-zglobni sistem. Sad je tu još, mislim, ne znam šta će da se desi i šta ja imam zapravo, ali u svakom slučaju neverovatno verujem u to. Onda imala sam lipome, to su masna tkiva po rukama, to se ovde više vidi. Da. Koje sam ja, pitala sam metanolog da li može da... Da li mogu, jer to nikako nije moglo da se skloni. Hirurški ne mogu ovako mali lipomi, ne mogu ni liposukcijom, to samo veliki, silaze dole. I oni su se vidno smanjili. Opet, kažem, to su toliko kratko vreme da ja... Mata sam je užasno verovala u to i zato sam i pristala, toliko insistirala da uzmem taj aparat i sad očekujem još
prosto nešto što se unutra u meni dešava, jer imam problem sa iritabilnim kolonom, to je već počela vrsta čišćenja organizma i tako dalje. Dakle, ja se oduševljam, ja ne znam šta bi drugo rekla. Hvala vam, draga Mina, i pa nastavljam ovaj razgovor i drugom priliku. Kad prođe još više vremena. Da. Ovako otprilike. Ja ne treba da predstavljam gospođu Nadu Kostić. Ona sebe to može sama da predstavi i već se predstavljala. Tako da veoma mi je prijatno da ste već moj gost u ovoj emisiji i ja sam se našao u poziciji da budem, evo, voditelj. Lepo. Ništa, ajde da idemo konkretno, da budemo konkretni, jer vi ste veoma jedna konkretna osoba i imate... Trudim se. Fino. Pa, ide to vama lako. Nado, veoma jednostavno pitanje. Šta mislite u ovom trenutku, u čemu se svet nalazi? Znači, koja je pozicija ovog sveta i ljudi na kojem oni žive? Izvolite. Hvala lepo. Dragi gledaoci, slušaoci, pratioci, metanoje i moji pratioci, ovo je još jedna prilika da se, eto, mimo svih ovih zatvorenih medija, koje kažu sad da postaju mekši, a nisu mekši, to pričaju oni koji su ljudi Aleksandra Vučića i koji treba da predstave kao neku situaciju koja ide nabolje, ona naprotiv ne ide nabolje, to samo treba da pokrije upravo sve ono što ide nagore. Jer Srbi nestaju, Srbija kao država ne postoji, to je privatna korporacija Aleksandra Vučića i mi svi to znamo. Ja bih ovu emisiju nazvala Probuđeni. Znači, da vidimo koliko nas ima probuđenih, koliko ima onih neprobuđenih. Ko je sve prošao, šta je prošao 20. godine, trebalo bi da bude probuđen. Mnogi su, nažalost, povukli određene komplikacije, to teške. Neki nisu preživeli, njih više nema, što je najteže za mene kao lekara, profesora, psihologa, pa i političara, da kažem. Ja nisam političar, ali sam u politici 30 godina, vi to znate. Znači, sa dugim iskustvom, na određenim funkcijama koje sam odgovorno, insistiram na odgovornosti, odgovorno obavljala, stručno obavljala, i što je vrlo važno, moralno se držala sistema vrednosti, morala i etike, ne samo kao doktor, što je vrlo bitno, naravno, bilo evo u ovoj pandemiji, lažnoj prevari, obmani i tako dalje, kao što su i ostale, nego već i u onome što kad ste na položaju, vi ste u iskušenju. Vi možete u njega da padnete i da budete korumpirani, da budete kupljeni i prodani i da onda vama neko upravlja i daje vam naređenja koje ćete vi izvršavati. I možete da odaberete put da niko ne može da vas kupi, da se nikome ne prodajete, da ste uvek svoji, da imate svoj stav, da imate svoj razum, kombinaciju razuma i srca. Iz razuma da se iđe u srce ili možda pre iz srca da dođe u razum. Vi koji imate dušu. E pa eto, to bi otprilike bio moj, da kažem, neki kratak uvod i obraćanje mojim dragim gledaocima koji su mi svi na neki način postali prijatelji, eto, na ovim mrežama, jer nemamo tu šansu da budemo na nacionalnim frekvencijama, jer mediji su zatvoreni i ja mogu garantovati i potpisati da će ostati zatvoreni dok god ne promenimo što je najvažnije,
ovaj sistem i ne skinemo ove postojeće na vlasti da nam oni organizuju, ne daj Bože, u budućnosti izbore. A oni se svim silama trude, ali providno i slabo, da svaki pametan i bistar čovek sa osnovnom školom shvati ko su oni, čiji, prodani i da će biti isti ili gori. Mi zato hoćemo prave patriote koji će vratiti temelje države Srbije sa istorijom, srpski narod kao najstariji narod, što je dokazano i lingvistički, toponimima i arheološki, artefaktima i ostalim, i koji će svoju istoriju, ali objektivnu, novu istoriju, jer ovo je falsifikat istorije što uče deca, što smo učili mi, što su učile generacije. Jer su velike sile imperialističke pisale istoriju, odnosno naši prodani ljudi i duše, takozvani silni istoričari, od kojih ne možete možda nabrojati na prste jedne ruke pet onih koji se mogu zaista zvati istoričari. E sad, postavljajte dalje vaša pitanja. Vi ste ovde čovek koji je proputovao sveta, koji je video, koji se bavi filozofijom. Sad nam je dao metanoja ovo u zadatak da ovu emisiju vodimo. I vi sad postavljate konkretna pitanja, a ja ću odgovoriti. Evo, trudit ću se da budem kratka. Pa, da ne odemo mnogo u širinu. Neću, ali je ovako. Znači, ajde malo o demokratiji. Nado, kako vi vidite demokratiju, stadijum demokratije u ovom momentu? Evo. Pa da vam kažem, kad pričamo o demokratiji, demokratija se može različito posmatrati u zavisnosti od istorijskog vremena kada o njoj pričamo. Znači, ako se vratimo u doba Platona, Stare Grčke i tako dalje, onda je to jedna priča o demokratiji. To vi možete širiti u posebnoj vašoj temi. A ako pričamo o demokratiji gde smo smatrali u vreme nastanka komunizma, ali tad nismo znali da je komunizam u stvari stvorilo onaj deo prozapadni, ono što zovemo danas kolektivnim zapadom, imperialističke najveće sile, koje su zapravo pod vidom, slikom i lažnom maskom demokratije, da je to nekakav demokratski svet, vršili zločine, genocide, namerno, kad im treba novac, finansijska situacija i tako dalje, izazivali ratove. Svi ti ratovi su uvek bili s nekim povodom, ali pravi uzrok je bio taj da su ti veliki koji su odlučivali zapravo imali svoje lične uvek interese i da jedino oslobodilački ratovi kakve smo mi Srbi vodili i koji smo često ostajali sami da se borimo i izborimo, bili oni pravi ratovi. Znači, demokratija u prvom redu podrazumeva neku vrstu za mene, kako je ja posmatram, vi ste me pitali, slobode. Znači, sloboda je vazduh koji dišemo. Ona nam je neophodna kao vazduh, voda, hrana. Sloboda i, što je vrlo važno, slobodan izbor. To je ono što sam u uvodu rekla. I to ne sme niko da nam otusme. A mi smo došli do stupnja da jedna nevladina organizacija, takozvana svetska zdravstvena organizacija koju vodi jedan Tedros, kriminalac, zapravo privatna organizacija koja je plaćena od Bila Gatesa i ostalih svih ovih, koji su opet plaćeni od onih koji su iza njih i senke i tako dalje, i iza, i sad šta u stvari? Znači, jednostavno, ona uzima sebi za pravo da se nađe sad iznad svih, i gde je tu demokratija, i gde je tu sloboda, i gde je tu slobodno mišljenje, i u krajnjoj liniji, ako pogledamo, gde je to mišljenje većine.
Jer zapravo, vi mislite da vama vlada većina nad manjinom. Ne. Vi u skupštini, u parlamentu, koji bi trebao da bude tako demokratski, ne imate demokratiju. Vi imate lažnu većinu. Tu većinu vam daje partija koja je uzela vlast, odnosno koju je neko postavio na tu vlast. I ta većina onda kroji, što bi rekli, tortu, nožem seče na manje i veće komade, kupuje ljude, korumpira ljude, ti ljudi su onda jedno veliko pozorište, glumeći kvazi opoziciju, a zapravo radeći za onoga koji je sve to organizovao, sproveo i prebrojao. I tu nema ni D od demokratije. Ni u jednoj zemlji u ovom trenutku na planeti Zemlji. Već je demokratija u banana afričkim državama, gde se narod kao većina koji umire od gladi i deca koji umiru u gladi bore i prave pučeve, konačno skidajući svoje kolonizatore koji su posle taj kolonijalni sistem pretvorili u neokolonijalni, ali i dalje nastavili da eksploatišu resurse. I oni zapravo pravili velike zarade i jedna Francuska koja nema zlata ima 4 tone zlata zato što je imala kolonije iz kojih je izvlačila zlato. To je sa bakrom, to je sa zlatom, to je sa dijamantima, to je sa svim onim elementima i značajnim supstancama koje su potrebne industriji i ostalim stvarima. Prema tome, vi ste uvek imali tu igru sila i dogovora, a nikad niste imali spontanost događaja istorijskih. Da se nešto prosto spontano dešava, jer je to odbrana, da kažemo, mi živimo u skladu sa prirodom, ali priroda nama nikada ne nanosi takvo zlo. Priroda ima svoje zakone. Ti zakoni sami po sebi ne bi uništili narod na jednoj planeti, kao što je Zemlja, koja se nalazi ni na visini, ni najniže, ona se nalazi negde u sredini sistema. Inače, naša planeta, ovo je sada, kažu, 5. civilizacija. Bilo je pre toga mnogo drugih civilizacija. Zašto su propadale? Moramo ući u područje, mi vernici koji verujemo u Hrista i Boga, moramo ući u područje da naš tvorac i kreator koji nas je stvorio, nije nas stvorio ovakve, da budemo ovakvi kakvi smo danas. Međutim, ljudi su se, kako su vreme menjalo, tehnologija razvijala, oni dobijali nešto što neki smatraju Bogom dano i najvažnije na svetu, oni su se istovremeno i kvarili, jer to im je davalo neki konformizam na koji su bili naviknuti, što je tačno, znači nešto dobro, da imamo struju, svetlost, vodu, ili tako, vodovod, kanalizacija, da ne živimo kao divljaci, ali s druge strane, mnogo toga tehnološkog je bilo jako loše i upropastilo je sve, pre svega, samog čoveka. I sada možemo reći da nas, koji gledamo na ovaj način, ima naravno manje, a većinu čine oni drugi. A to nije demokratija po definiciji, ona je po definiciji kada je većina za bolje sutra, za dobrobit svih, da niko ne umire od gladi, da nikome ne deru kožu s leđa, uzimaju mu poreze, podižu cene i čine mu život nemogućim, izvršitelji ga izbacuju iz kuće, nije platio struju i tako dalje. A pritom oni lično prodaju ono što nije njihovo, što pripada narodu i što treba dati narodu, oni to uzimaju za sebe,
oni dovode investitore, oni prave kombinatoriku, oni otvaraju jedan Rio Tinto ili Bor, oni zagađuju vodu, oni zagađuju zemlju, oni ekološki uništavaju zemlju, oni prodaju vodu, oni prodaju sve što je vredno i oni, evo videli smo na kraju jednim zakonom ovako, u toj nazovi skupštini koja bi trebala da bude demokratska, nije, zapravo prave da vi kupite jednu kućicu ili pumpicu i platite malo, a sada odjednom zakonom dobijete svu zemlju koja se nalazi okolo u hektarima i hektarima i hektarima. I to besplatno. Pa kakvi su to zakoni? Kakva je to zemlja? Koji su ti ljudi koji sede na tim mestima? Shvatite, obrazovanje je uništeno. Kupuju se diplome preko kreveta za novac, a najviše partijski. Morate biti član SNS-a, odnosno vladajuće partije, pre toga bio DS, nije bitno. Ali stalno se ponavlja isto. Onaj ko rukovodi, onaj posle raspisuje izbore i onaj večito pljačka, pljačka i pljačka. A onaj ko je pošten, taj nikad postigao najviše na svetu, sa ne znam koliko zasluženih diploma, nekupljenih, ne prodavajući sebe, nego zaista zasluženih svojim znanjem, darovima, kreativnošću i svim ostalim, taj ne dobija ništa. Uzmite vi primer nacionalnih i diplomatskih penzija, pa kolike su one? Pa su ti ljudi nešto zaslužni? To su sportisti i nekakva estrada koja ne zna ni da peva. To su ove starlete i ove i one koje su ovim i onim putem zna se kako došle. Pa nemojte ljudi, srozali smo kulturu, srozali smo sve sfere našeg života. Najstrašnije je što se medicina prodala. I što smo imali prilike da vidimo, i to nikako ne smemo, govorimo u ovom trenutku, da zaboravimo kakve smo laži, dezinformacije i narative prošli da bi se narod nevin ubio. A narod je verovao jer mu je uteran strah, jer su narativi i mediji bili jedan vid rata, znači inforat, kao što su i svi ratovi uvek i inforatovi, gde vi slušate laži i vi više retko možete da pronađete istinu. Pa su otišli tako daleko da su čak i na ovim YouTube-ovima i mrežama zagospodarili kao cenzura i kao 15.000 botova SNS-a koji vam pišu uvek iste stereotipne komentare, uvredljive sadržine, da bi vas, i naravno gomilu laži, da bi vas diskreditovali i naravno neko će uvek u to poverovati. Zato ovom prilikom hoću da vam kažem da to ne čitate i da u to ne verujete. A što je još gore, oni nekima daju, imaju sistem da tako rade, da nekima daju na stotine hiljada pregleda, iako ne bi dobili ni 2000, a drugima koji bi dobili stotine hiljada pregleda skidaju broj pregleda, da narod kad vidi, pomisli, vidi, nije ona prava, dobila je samo 2000. A ja idem na male, mlade youtubere, koji su tek sad nikli, ali koji će mi dozvoliti da kažem istinu i da imaju mali broj pratilaca i da će biti naravno i manji broj pregleda. Zato ne merite ljude brojem pregleda, nego merite onim što ste čuli i videli i o čemu ste posle razmislili. I što će vam koristiti vama, vašoj deci, vašim porodicama da se spasete, da ne primite ono zlo što ste onda primili, jer vam ga sad spremaju, zovu ga drugim imenima, sad je kao pneumokok, ni ovaj onaj, da ne širim tu medicinsku priču,
priču sam je već jednu važnu ispričala, da nije bilo nikakvog respiratornog virusa, da virusi nisu živa bića, da je njihova uloga drugačija. Sve smo to prošli i sve sam to ovih dana podsjetila narod svojim starim videima i narod koji mene prati to zna. Želim samo da znaju drugi. Sve to velika prevara i laž. Nego šta je to? Dokazano, jedini dokaz u medicini koji se može priznati obdukcija ili autopsija. Znači, autopsijom radilo se o toksinu ili otrovu. Pa i virus u prevodu znači otrov. Ovo je bio zmijski otrov i tu sam detaljno objasnila sve mehanizme naučne kako je sprovedena čitava ta igra trovanja ljudi sa simptomima koji odgovaraju takozvanom COVID-u. I sada šta vam rade? Čim dobijete kijavicu, uzet će vam test za koji je već davno dokazano da ništa ne pokazuje. Na osnovu toga strpaće vas u COVID bolnicu, da vas što duže zadrže i da vam primene upravo šta? Toksin ili otrov. Pa će neki umreti, neki neće, ali će zato imati posljedice jako velikih komplikacija, jako dugog oporavka ili pak ponavljanog obolevanja. A onda će vam dati takozvano spasonosno sredstvo, a to je ovo koje se baštini na informacionoj, odnosno messenger RNA, koja je tehnologiji, koja je zapravo zaživela na Torlaku u Srbiji, da se nalaze tri biološke laboratorije, koja je potpisala Ana Brnabić, naša premijerka, naš Aleksandar Vučić na mestu predsjednika, koja je naravno nelegalno, nelegitimno i protivustavno, i on to u stvari nije, potpisao sa Davosom i sa Klausom Schwabom davno, i onda je potpisana četvrta industrijska dovedena laboratorije, a to su biološko-hemijske laboratorije smrti kojima nas posipaju. I kad saberete posipanje i činjenicu koju sam čula juče, da su sve one antene koje su bile 2, 3, 4G zamenjene sada sa 5. i 6. generacijom, a to jeste razlika, jedina prednost je u brzini impulsa kad prenosite ono kompjuterom, što nije nikakva korist. Korisno za industriju samo. Da, to zapravo nije nikakva korist prema šteti koja je dokazana studijama, recenziranim studijama, kao i ovaj toksin koje oni ne priznaju, neće ni da ih pogledaju, ali je Rainier Filmich, to je dobra vest, uradio, kao i Robert Kennedy Jr. tamo u Americi, ovaj u Kanadi na sudu, tužbu protiv Svetske zdravstvene organizacije i Davosa za zločin protiv čovečnosti. A ovi su onda uložili žalbu, Bill Gates i ostali Fauci koji su vodili i rukovodili čitav taj proces na čelu sa Svetskom zdravstvenom organizacijom. A mi smo upravo u sve to ušli, odnosno nismo mi. Ovaj narod nikad ne bi ušao, pogotovo sećajući se onog što je prošao i preživao, ali od nama ovde ne odlučuje narod, odnosno većina, vraćam se na vaš pojam demokratije, nego odlučuje manjina, odnosno oni. E njih zato moramo skloniti i zato smo mi formirali takozvanu prelaznu vladu stručnjaka, zaista pravih, zasluženih stručnjaka, ne ovih kvazi koji glume, prenemažu se, a znamo da su niko i ništa, i to sve što oni daju od sebe je naravno pogrešno, jer njima je bitan samo novac da ga zarade i da glume da su nešto, a oni su niko i ništa. To su zli ljudi, to su ljudi skloni da rade nečasne stvari, da drugima uništavaju sreću, da druge na neki način, da im šalju nekakva zla raznoraznim načinima, kažu da u ovom novom svetskom poretku satanističkom ima svega i svačega, ja u to ne verujem, ali gledajući šta nam sve donose,
i šta nas sve pritiskaju da prihvatimo, kakve su to budalaštine i ludosti, onda zaista mislim da su ti ljudi za azil i za psihijatrijsku kliniku, a ne da sede negde i da oni donose nekakve, imaju nekakve ideje i donose nekakve odluke koje dalje prenose šta će se raditi. Ali oni to mogu dogod sede ovi prodani, beskarakterni, beskrupulozni, bahati, koji imaju moć i koji su zapravo isto tako bolesni za lečenje, kao što su u svim zemljama i u Evropskoj uniji i kod nas. E zato u Africi idu pučevi, daj Bože da bude i ovde ako treba puč. A mi imamo gotovu vladu, ljudi koji će ovoj zemlji udariti temelje državi Srbiji i zvući ovu zemlju iz blata. Nije čudo što niko od ovih koji se javljaju i na YouTube-u pričaju o svemu i svačemu, razne su teme, razni su gosti, razne vrste navodnih stručnjaka, sa četiri fakulteta, to kako je izmišljeno, ne ulazim u detalje, ali ja u to moram reći, ne verujem. Jedni druge proglašavaju da rade za UDBU ili TBU, državnu bezbednost, što mnogi i rade i naravno čine zlo. Kriminal je u sklopu sa policijom, mada ima časnih ljudi. E, kad bi se zamenili ti časni i ovi kriminalci, mi bi mogli da računamo na policiju. Ista je priča i sa vojskom. NATO nam je tu i šta vi da radite osim da ih skidate? Morate, ljudi, nešto da žrtvujete, da skinete to zlo da bi vi mogli ovde da uvedete nešto dobro. I oni su već objavili šta? Pa nešto, mnogo, da kažem, tragikomično je. Već ljudi nose na ulici, ne znam da li ste videli, nose maske. Oni su ponovo uveli maske. Maske su zvanično dato obaveštenje da u svim zdravstvenim ustanovama moraju se nositi maske, potpuno bez razloga. Čovjek dobije kijavicu, prođe mu kijavica, jesen je, bit će možda i neki grip, virusi rade svoje. Virusi čiste vaš organizam od onog prljavog materijala i toksina koji u njima. I zapravo oni ne izazivaju bolest. A zašto je ivermektin dobar? Jer ivermektin ne dozvoljava da se kalcijumovi kanali otvore, da može u ćeliju da uđe to, odnosno da taj toksin iz ćelije izađe i otruje vaš organizam. Prema tome, sve ima svoje u prirodi. I zato mi moramo zaista da se izborimo za to. Okruženi smo NATO-om, ali i NATO nije Bog, niko nije Bog. Naša nesreća je da su mnogi ti ljudi pomućene svesti umislili da su bogovi, manji, veći i tako dalje. I to je naša nesreća. Pa čak i među ovima koji vam govore, pričaju priče, svejedno, da li je to nacionalni ili YouTube, koje kakve, vi slušate sve i svašta, u šta možete, a i ne morate verovati. Znači, vi sami svojom glavom uvek donosite zaključke i donosite odluke. One će uvek biti najbolje za vas. I ne dozvolite da vas bilo ko ucenjuje. Jer prošli put je bilo i ucenjivanje i ljudi su zarad posla primili to i stradali. Umrlice bilo koliko volite. Broj još uvek nisu pokazali. Prema tome, da vas podsjetim da Institut Batut, koji sve to treba da objavi i da se time bavi, je inače ispred ploča gde piše Rockefeller. Znači, Rockefeller je finansirao tu ustanovu i nekako kako koja vlast dođe, tako ništa ne radi, samo prima velike plate i pripada partiji na vlasti. E pa to su vam ti ljudi. A vidite, u Africi je počelo to dizanje. E sad, šta će biti s BRICS-om? Ja ne mogu da kažem da spas postoji u tom nekom smislu. Ne možemo biti sigurni. I oni imaju neke svoje lične interese. Nema tu, da kažemo, svetlih i tamnih. Ima među nama svima svetlih i tamnih.
I kad bi se svi svetli skupili, a tamne sklonili, mi bismo bili ljudi. Mi bismo bili srećni, mi bismo bili nasmejani. Vidite li vi nasmejanog čoveka na ulici? Evo ga. Ne. Evo ga. Ali kako? Umesto da se nađemo, da poslušamo negde muziku, da popijemo kafu, što vi kažete, da pričamo, ima toliko divnih tema i priča, jednostavno razvijamo neku našu kreativnost, da se nasmejemo, da se zabavimo, da zapevamo. Ne, oni su nas tim svojim tehnološkim oružjem od ove 5G i 6G, od ovog posipanja, od ove hrane u koju svašta stavljaju, vode koja se ne kontroliše, više niko ništa ne kontroliše, mesa, 3D, veštačkog, ubijanja stoke, da vi nemate više šta da jedete, hranu na koju je ljudski rod navikao, vi više hoće da vam je zamene hranom na koju niste navikli. Zašto? Zato što ti skakavci i bube imaju hitin u sebi. Taj hitin, osim što je kancerogen i izaziva kancer, on sprečava zapravo razgrađivanje grafenoksida i grafenhidroksida koji se nalaze u sredstvima ovim navodnim bockama, jel? Koje će vas zaštititi, a koji u stvari ima tu magnetno svojstva i kreće se da bi se povezao upravo sa ovim 5 i 6 generacijama, povezao vaš mozak, vaše mentalno stanje. Pa i ta veštačka inteligencija, šta vam ona govori? Nema ona, ne može da postoji veštačka inteligencija. Ne može. Postoji čovekov mozak i ljudska inteligencija. Jer ljudska inteligencija stvorila tu veštačku, a nije veštačka stvorila ljudsku. Prema tome, ne prepuštajmo se nikakvim njihovim tehnološkim izumima. A to što imaju direct energy weapons i što uništavaju i prave požare i što prave superćelijske oluje i što imaju ta svoja geoseizmička sredstva takođe i po potrebi će da napravi neki zemljotres, pa će svuda da strada, po 50 do 100.000 ljudi, negde više stotina hiljada ljudi, kad se sve sabere, bit će to u milionima, da ne kažem u milijardama. Sve sa glavnim ciljem depopulacije. I mislim da je svima vama, da je više od 50% vas shvatilo šta je cilj. A naš cilj je da se izborimo protiv njihovog cilja. I da oni, ako ne uspemo sudovima da ih stavimo na optuženičku klupu za zločin protiv čovečnosti, a tu su svi ovi postavljeni, predsednici, premijeri, vlade i ostali koji sprovode to nad nama. Pa naš predsednik je rekao, ja sam prešao kvotu ubijenih, nije dovršio i ne moram više da ubijam. A oni su ta sredstva baš ovde, sada tu u Srbiji, smestili. Jer mi smo izgleda jedan od najjeftinijih naroda, možda čak jeftinijih i od onih jadnih crnaca, jer mi ćemo biti eksperimentalni pacovi i zamočići na kojima će se vršiti eksperimenti. A mi znamo šta je eksperiment. Kako završava? Ubistvom. Gini pige. Eto. Da, dotakli smo se. Mislim, obuhvatili smo, vidite, taj BRICS možda malo više, radi se sad o tim finansijskim, tako, finansijskom slabljenju do sada hegemona Amerike, a nekom, ne možemo reći jačanju, ali skupu tih država azijskih, afričkih, južnoameričkih i tako dalje, da bi bila, ali ne želimo mi bipolarni svet. Mi želimo da razjasnimo. Nećemo bipolarni zapad i istok. Mi hoćemo multipolarni svet. Svako da ima svoj suverenitet, svaka nacija da bude svoja slobodna i da konačno nema negativne selekcije, nego pozitivna selekcija, da se piše prava istorija, da se saznaje, da se razvijaju svi talenti koje nas je Bog podario. A drugi Isusov dolazak doći će onog trenutka kad se približimo kraju i potpunom uništenju i smrti ove planete.
Da sam vratio malo samo unazad. Vaša branša, jel? Medicina, farmacija. Jedno ovako jednostavno pitanje. Šta mislite, Nada, da li je svinjska kuga ugrozila čoveka ili je čovekova kuga ugrozila svinje? Čovekova kuga je ugrozila svinje. Brzi odgovor, jasno. Eto, bolji odgovor, bolji... Pa tako je bilo. Bolje pitanje. Pa je bio svinjski grip, pa je bio ptičji grip, pa je bilo sve to... Dobro. I nađeni su, dokumenta postoje, mi dokaze imamo. Ajde, sva dokumenta postoje još od 2000, recimo, neke godine i pre toga, 1990, recimo, i neke, da, ili 80 i neke, svih tih njihovih planova, ministarstva odbrane Amerike i tako dalje, i imamo sad tu državu. Tako da je potpuno svejedno, kad kažu da li će u Americi biti ovaj ili onaj predsednik, besmislena je diskusija. Nama treba nešto novo, nama treba pustiti ljude, decu da žive i konačno ono što je oružje, a to je sva ova usavršena tehnologija, vojno oružje, zapamtite, to uništiti. To uništiti da više nikom ne padne na pamet da to zloupotrebi i izvrši genocid svog naroda. Ajde da probamo ovako, da se dotaknemo malo i rata. Pa i ratovi su ti, ratovi su jedan vid uništenja. Ali u ovom momentu sad, kako vidite ovaj konflikt između Rusije i Zapada, koji se odigrava na... Da, pa reći ću vam ukratko. Ja lično mislim, a sad vidim da misle i mnogi drugi. Nije više baš priča s početka, pošto se ono odvija na jedan čudan način, a tako očekivali smo da taj rat ide nekim drugim tokom, ne ide. Znači, tu je u pitanju ipak neka vrsta dogovora, neka vrsta nečeg drugog što se želi postići, očigledno se želi uništiti, pazite. Radi se o ruskom narodu, radi se o pravoslavnom narodu, radi se o slovenskom narodu. Znači, i jedna i druga strana. S tim što je ovaj zapadni deo postao nacistički, ili tako, ovoga... Zelenskog sad, Zelenski je potpuno jasan, ili tako, on je zaradio tolike vile i pare i ostalo, igra svoju ulogu. Čovjek. Dobro, on nije ni... On igra svoju on ulogu, nije slaven, ali nije on taj koji odlučuje, drugi odlučuje, on izvršava, ili tako, on tu ulogu. On je ulogu. Marioneta, jel? Marioneta po scenariju, ali vidite, naši su se tu priklonili, pošto su naši 53% već pod Zapadom. Znači, oni su prišli toj strani, da se zna, odvojili su od ove istočne, što mislim da su ušli u pogrešan voz ili okrenuli čamac na pogrešnu stranu, da kratko kažem. To je velika greška. Naravno, ja rusofil nisam, ali što se tiče, mislim, u tom smislu rusofil, jesam što se tiče kulture, umetnosti i svega toga, naravno da poštujem, su oni jedan veliki narod, talentovan i ostalo. Ali sad se radi o politici, vidite, ta politika u stvari treba šta? Treba da na neki način oni pokušavaju da oslabe finansijski ovaj, da izvrše tu dedolarizaciju i da polako uništavaju ovaj zapadni svet, ali i oni zapravo se ponašaju po zakonima nekim kojim će, recimo, Kina, koji će biti u njihovom interesu da oni zarade i da oni dobiju. Tako da, recimo, ja u Kinu ne bih imala mnogo poverenja da će biti na nekoj pravoj strani, da će raditi za pravo, jer do sad je to ipak komunistička partija Kine, a mi znamo što je komunizam, kao i fašizam i nacizam, to su sve totalitarizmi, kao i globalizam o kome pričate. Znači, totalitarizam nijedan ne može biti dobar za narod. I zato smo počeli sa demokratijom, ali ona se pretvorila u nešto drugo i opet smo se vratili na te izme, a ti izmi su upravo ono što uništava narod, što uništava dobre, svetle, poštene, verne duše, one koji imaju vertikalu, koji se drže vertikalno, duh, duša i telo. Telo je to koje tako odlazi, duša je ta koja putuje i koja je večna. I jednostavno, verujmo u to, nemojmo podlegati strahovima, nemojmo se plašiti smrti, ostaćemo večni na neki način, ali ko? Ne svi. Oni koji... Ne zaboravite, ne svi!
Bog je rekao pokajte se. Dao je šansu da se pokajete za sve zlo. Ko se pokaje, neće završiti da ga nema više. Da nestane. To je onda energija koja nestaje. A onaj koji se ne pokaje do kraja, e, taj će nestati. A mi koji ostanemo Boži ljudi, mi i mi ćemo možda sa nekim totalnim uništenjem ove civilizacije, jer i ranije su uništavane nuklearnim ratovima i na druge razne načine, da ne ulazimo u to, svako ima neku svoju teoriju, pisale su knjige, pričali su ljudi i tako dalje, ali mi nećemo nestati kao energija, mi ćemo kao energija ostati, jer Bog će znati koja energija treba da ostati. Pa dobro, onaj koji nije živeo ne može ni umreti, to je samo ovako sa strane. I volio bi još jedno pitanje, ovako za kraj. Šta mislite, Nado, o političkom životu Srbije? Po političkom životu Srbije, ja mislim sve najgore. Jer ja mislim da ne postoji. Da, pa ne, politika da. Ovo ne možemo nazvati politikom, znate. Do, ja ovako, namerno kažem nisam političar. Iako sam 30 godina u politici, možda ste primetili. Da, da. Zato što je sramota reći da si političar. To je sramota. Jer da, zna se svako ko je političar, ovi se zovu političari što vam sede tamo, odlučuju i tako dalje, to su lopovi. Oni svi treba da se nalaze da im bude procesuirano, suđeno i da budu egzekutirani. Ovi što čine zločin protiv čovečnosti, koji ubijaju ljude, koji nemaju dušu, koji nemaju saosećanje, koji ne znaju šta je emocije, koji se varaju, koji vrše prevare, koji govore laži, koji govore neistinu, koji se okreću protiv najpravednijih i najčistijih duša i ljudi, e, ti moraju da otu. E onda ćemo mi od onih koji ostanu pričati novom sistemu, a taj novi sistem će biti neka politika. Nada, ovo nije politika. Nado, komplimenti. Bili ste veoma prijatni za slušati i nadam se da... Hvala vam lepo. I našim gledalcima će biti to zadovoljstvo. Zanimljivo. I nećemo više da ne budemo suviše dugi i dosadni, je li pa, tako? Pa napravićemo sledeći put. A za vas će biti posebne teme koje će voditi Metanoja. A dobro. I tako se rastemo za večeras. Lepo spavajte, lepo sanjajte. I šta je najvažnije? U zdravlje. I mislimo na vas. Tako je. Nado, hvala.